Mama, pa Molim. izvoli kaficu. Hvala lepo. Ti voliš ovako ili da skinemo ovaj kajmak od gore? Da ostane? Tako da ostane. Da bude, jel? Dobro, nemoj mi presipati. Ne, previše. Da. Da, volim sa kajmakom. Mama, Molim duša. izvoli kafu. Hvala ti, od srca ti hvala. Hvala. Dok sam tu, obećao si da ćeš mi kuvati. Kuvam, nema I šta. svaka Ja bi ti čast. rakiju ponudio, ali ti ne piješ. Ne, ja ne pijem. Tako, ali ja ću popiti jednu. Ne, Nisam može. popio rakiju. Danas smo bili ljudi u Antwerpenu po namirnice koje nam trebaju. Pa sam kupio i bocu rakije. Nisam pio rakiju sigurno 2 mjeseca. Živjeli? Živeo, živ bio. Dobra. Jel dobra? Fićok. Samo nemoj da preteraš. Ne. Šta sam teo da kažem? Bili smo u Antwerpenu po namirnice za neki od naših sljedećih videa šta ćemo spremati. Biće iznenađenja, nećeš da otkrivaš? Ne pričam. Ne pričam. Cipzar na usta. Cipzar na usta, dobro. Znači, video za video. Samo rad. Samo rad, red i disciplina. Pričano. Dobro. Bili smo u Antwerpenu, kupili smo namirnice. Ovaj danas video, znači sad nećemo praviti neko jelo i čisto da vam kažemo, eto, jedno sljedećih videa će biti, znači, sljedeći video šta ja spremam za moju majku, a onda video posle toga ide ova torta koju ona sprema. Danas je subota, sutra je Uskrs, katolički. Moja supruga je Belgijanka, moji tasti i tašta su nas pozvali, oni žive u Limburgu, u Belgiji, kod njih na ručak. I moja majka je po tradiciji naravno odlučila da nešto napravi, da im odnese i odlučila da napravi jednu tortu našu, lepu, neće da otkriva koju i to će biti znači u videu. I onda smo išli pošto po to da nabavimo te stvari, namirnice koje trebaju, a pored toga smo kupili i suvo meso i pečenice i znači sudžuke, tamo znači sve živo, kajmak, ja ne znam, znači čak i znači moja supruga voli, probali u Srbiji Pavlaku, Milleram, kaže kupi mi Milleram, našao sam čak i Milleram tamo, naš jogurt, znači nema stvarno ljudi šta god, znači poželite, idite, ako živite u ovoj regiji oko Antwerpena, znači Semi Winkel, Burger Out, tamo možete naći, znači sve ove namirnice, ljudi su super. Jeste, mnogo su, lepo su snabdevena je prodavnica. Snabdevena je prodavnica, stvarno. Ljubaznost, stvarno super su i dobre su cene. Jeste. Znači, ajvar nema šta nema, znači možda kupite paprike u Pavlaci, moja supruga ih voli i to sam isto kupio danas. Uglavnom, otišli smo iz tog razloga da kupimo to, a ovaj video je, znači, sad sam vam rekao, eto šta smo radili danas, a u stvari prvenstveno ovaj video je zbog toga što sam kupio avionske karte meni i moje mami i mi idemo za Srbiju. Ja, da. Evo ga, naježio sam se, opet vidiš. Ide mama. Kad sam pričao, rekao sam ti opet sleže. A dobro. Idemo za Srbiju 30. aprila, kupili smo avionske karte i moj razlog je da odem u Srbiju, nisam bio sigurno 10 godina za prvomajske praznike. Hoću da odem, znači sada, ja se 3. maja vraćam nazad za Belgiju, želim da snimim video na otvorenom u Srbiji za prvomajske praznike, da pokažem ljudima ovdje i oni koji me prate strancima, kako se narod u Srbiji provodi za prvomajske praznike, kako roštiljaju, kuvaju kotliće, da li peku prase napolje, ne znam, ja sam uvijek imao 2 šatora, ja sam stalno išao kampovanja, društvo, prvi, drugi, 3 dana ostanemo, drugar traktor ima, odveze traktor, imamo velike akumulatore, stavimo bateriju, prikopčamo, imamo struju kao svetlo, imamo muziku, meni je to bio doživljaj i to mi je ostalo do dan danas urezano u sećanju. I to je nešto što mi fali i želim da odem da snimim taj video. Ako imate neke sugestije, predloge, gde da odemo da snimimo dobar video, gde je lepo otići na otvorenom da vidimo tu kako se ljudi druže, uživaju, okupljaju, mladost, nebitno i ovi mlađi i stariji, znači zaista je nebitno. Ako imate neke sugestije, predloge, pišite mi u komentare, spremni smo za saradnju, znači 100% ćemo napraviti taj video, samo je pitanje gde ćemo ga napraviti. Ja se vraćam 3. maja nazad i da upakujem taj video, što bi rekli, da ga isečem i da ga objavim, da pokažem kako se ljudi provode za prvomajske praznike kod nas. Zato što je provod za 1. maj ovdje i kod nas nebo i zemlja. Znači, mi smo zaista na ovom nivou, a oni su ispod toga jedno 10 stepenica. I to 100% tvrdim i to 100% garantujem sa svim onim iskustvom mojim koje sam do sada doživeo ovdje u Belgiji i Beneluxu. Znači, obišao sam dosta. Tako da,
To je to, nemam više šta ni da dodam, jednu ti ili imaš nešto da kažeš? Ja jedino želim da čestitam svim katolicima Uskrs. Da, I od srca vam se svima zahvaljujem. hvala vam Na mnogo. gledanju. Također hvala vam na ovim pratiocima, ja sam eto, mama je sad podsjetila, hvala vam svima. Znači, zapratilo nas je dosta ljudi, ja sam vam stvarno svima zahvalan. Znači, svakom pratiocu ponaosob, svakome sam odgovorio na poruku, znači, kogod je pisao nešto, znači, svakome pokušavam da držim taj kontakt sa vama. Mislim, zajedno čitamo, zajedno odgovaramo i također želim svima da čestitam Uskrs, to je sutra, unaprijed i svima koji slave i šta vam kažu ljudi, uživajte u zdravlju i veselju i vidimo se u sljedećem videu. Jeste. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav. Ćao.